Razvucite ovako testo, s obzirom da je ono toliko elastično i mekano i ovo je stvarno jako dobar recept. Da li ste nekada čuli da ljudi stavljaju led na testo za picu? Danas ću vam otkriti kako možete kod svoje kuće napraviti hrskavu s polja picu, a mekanu i prozračnu iznutra. Baš onako kakvu jedemo u pizzerijama. Za početak je potrebno da u 150 ml vode dodate 50 ml ulja, jednu kašiku šećera i 5 grama kvasca, odnosno polovinu kesice, pa zajedno ove tečne sastojke sve izmešate. Unutra je potrebno da dodate još 240 grama brašna i pola kašikice soli. Ovo je inače moj standardni, klasičan, najbolji recept za najmekše testo za picu. Mnogi ste ga već probali i znam da ste bili oduševljeni jer ste mi već pisali i mnogi pravite po ovom receptu. On je specifičan po tome što možete da umesite testo ovako sa špatulom. Ne trebaju vam uopšte ruke, vidite da se uopšte ne lepi za posudu. Pred kraj samo pospite malo maslinovog ulja, možete i naravno i suncokretovog, i ovako par pokreta rukom, tek toliko da testo postane mekano. I sada ćemo ga pokriti i ostaviti da odstoji. Možete ga držati oko 40 minuta na toplom mestu, ali svakako možete i duže ukoliko imate više vremena, ali ono će optimalno nakon 40 minuta do sat vremena da naraste. Sada je potrebno da pobrašnite vrlo malo podlogu i nećemo mnogo premesivati, tek evo ovoliko iz 2 puta. Ništa više od toga. Ono što je potrebno jeste da sada ovako na malo pobrašnjenoj podlozi razvučemo ovo testo, jer sad pravimo, pa reći ću slobodno, picu u kućnim uslovima kao iz pizzerije. Ja nemam peć za pečenje pice, već ovako rernu, ali vidjet ćete kako će ispasti odlično. Razvucite ovako testo, s obzirom da je ono toliko elastično i mekano i ovo je stvarno jako dobar recept. Možete ga ovako izraditi, jer je sad potrebno da unutrašnjost bude skroz tanka, a da s polja imamo malo, odnosno da pri kraju imamo deblje kore, kao što se to pravi i u pizzerijama. Ja ću još ovako izraditi i staviti testo za picu na papir za pečenje. Mislim da je ovo najlakši način. Ovdje unutra je pica toliko tanka je samo da porasete do pečenja, tako da skroz razvucite. I ova količina je dovoljna za jednu picu. Zaboravila sam da kažem da sam koristila brašno tip 500 i to je brašno koje svima vama preporučujem da vam ispadne ovaj recept jednako dobro kao i meni. Testo je toliko mekano, vidjeli ste da sam stavila na rešetku iz rernje i sada stavimo led. A zašto? Prilikom postavljanja kockica leda na testo direktno pred pečenja formira se para koja će tokom pečenja značajno da utiče na teksturu testa, pa će para zadržati da testo ostane vlažno iznutra i da formira hrskavu koricu s polja, ono što želimo. Rezultat je zaista nježna pica, prozračna iznutra, a savršeno hrskava s polja. Pekla se u rerni zagrejano na 200 stepeni, tačno oko 10 minuta. Ja sam je tada izvadila. Kao što ste vidjeli, malo sam krajeve premazala sa maslinovim uljem i ovdje sam željela da pizza bude sir slanina, vi možete i nešto drugo. Imala sam feta sir i malo pančete, pa sam sa time filovala i malo od gore posula origana. Na kraju smo dobili savršeno mekanu picu, pogledajte vi kako je to mekano i tanko i stvarno jako vam predlažem da isprobate ovaj recept, mislim da ćete biti oduševljeni i toplo vam ga preporučujem. Pica je savršeno mekana, uživat ćete. Dragi moji, dobrodošli na kanal, moje ime je Aleksandra i u ovom videu pokazat ću vam kako da napravite najmekše testo za picu bez mešanja rukama. Sve je vrlo jednostavno i od veoma malo sastojaka. Najprije sipajte 200 ml tople vode, pa dodajte jednu malu kašikicu šećera i jednu malu kašikicu suvog kvasca, pa unutra dodajte 2 supene kašike maslinovog ulja i potom uzmite i ovu smesu dobro sjedinite ovako sa mutilicom da se kvasac
rastopi pa na kratko ostavite sa strane. Za to vrijeme odmerite 300 g brašna. Koristim brašno tip 400, ali možete slobodno i tip 500. Isprobala sam i bit će jednako ukusno. Dodala sam pola kašikice soli u brašno, promiješala i sada ćemo da brašno u ovu smesu dodajemo postepeno. Ja sam namjerno usporila ovaj video da vidite, zato što je ovo apsolutno 100% provjeren recept koji ja pravim već jako dugo i mnogi su isprobali po ovom receptu i verujte, svima će uspjeti ako budu pravili na ovaj način. Dodajem brašno otprilike iz nekih 3 dela i lagano ovako mešam sa špatulom i vidjet ćete kroz kratko vrijeme kako dodajete brašno i mešate sa špatulom, tako će se jako lepo testo zamesiti i više se neće lepiti ni za špatulu ni za ruke. Namjerno sam ovako usporila da vidite i ovo je zaista, kažem još jednom, provjeren recept. Možete naravno praviti duplo veću količinu. Ovo je trenutno količina za jednu veliku picu, a vi, kažem, možete i poduplati mere. Kada ste ovo testo za picu zamesili sa špatulom, onda vrlo malo pospite sa maslinovim uljem ili suncokretovim. Apsolutno je sve jedno, bit će jednako odlično testo. I sad uzmite ovako i samo sve sjedinite. Ja sam uzela namjerno rukom da možete da vidite mekoću ovog testa, ali možete, znači, sa špatulom, evo nastavljamo sa špatulom, tako da ne morate apsolutno ni da isprljate ruke. Ovo testo se zamesi, ali bukvalno za 5 minuta i vi ste onda slobodni, sačekate da naraste, pripremite nadev i možete da uživate, možete da pravite picu svaki dan bez muke, pa čak i ako niste nikada ništa mesili i sada prvi put gledate ovaj video, slobodno isprobajte. Ako vam se ovaj recept dopadne, slobodno pokušajte da napravite. Ja vam garantujem da će vam uspjeti ukoliko budete pratili ove sastojke i mere koje sam vam rekla. Kažem, ja sam koristila brašno tip 400, ali možete slobodno i tip 500. Isprobala sam gomilu puta i ispašće jednako mekano. Mi smo naše testo umesili, samo ga pokrijte sa prijanjajućom folijom ovako dobro, a zatim i sa jednom suvom i čistom krpom i ostavite na toplom mjestu da testo stoji barem nekih sat vremena. Za to vrijeme pripremit ćemo nadev. Ja ovdje sipam pizza ketchup, dodajem malo ulja, malo ću posoliti i neke začine po ukusu, bosiljak i oregano. Možete, ako imate više vrsta kečapa u frižideru, da iskoristite sve i zaista bude veoma ukusno. Ako imate paradajz pire, također možete ga dodati i to sve onako doprinosi aromi i ukusu. Isprobajte pa vidjet ćete šta vam se već najviše sviđa. Ja sam svašta isprobala i zaista obožavam picu. Zatim sam isekla jednu papriku, baburu i sad ovdje imam kulen nekih 150 grama. I izrandat ću nekih 120 grama sira trapista. Također sir možete koristiti po želji koji imate u frižideru, salamu također. Ovdje sad imam jedan mali cherry paradajz, pa ću ga ovako iseći na par komadića i sa time ćemo također da nadevamo picu. Nakon sat vremena naše testo je nadošlo, ništa ne mesimo, samo ovako uzmite sa špatulom, ovako samo premesite i pripremite vaše ruke. Sipajte vrlo malo ulja na ruke, dobro, a zatim uzmite testo i razvijte ga na tepsiju. Ukoliko volite da pizza bude malo deblja, možete da koristite okruglu tepsiju koja je prečnika 30 cm. Ako volite da bude malo tanja, onda možete ovako da uzmete najveću tepsiju iz vaše rerne i da razvijete picu. Ja sam ovog puta pravila neku srednju veličinu jer ja ne volim da bude pizza jako tanka i također ne volim jako debele krajeve, pa sam ja pravila po mom ukusu, a vi naravno napravite po vašem. I sada ćemo da nadevamo picu sa ovim sastojcima koje smo pripremili. Ja sam se ovog puta odlučila da pizza bude malo ljutkasta, tako mi se baš jelo i ovaj kulen je malo ljući, pa ću zato odgore
da pospem malo paprike i ona će da pusti naravno svoje sokove i sada ću da pospem još sa malo sira i odgore za dekoraciju i fantastičan ukus stavit ćemo ovaj cherry paradise. Vi možete naravno šampinjone i sada ćemo samo još da stavimo malo začina, oregano i bosiljak. Ja uvek koristim za picu, vi izaberete neke po vašem ukusu, možete i malo bibera ako volite da bude ljutkasto. Vrlo malo pospite sa par kapi ulja i sada odnesite da se ova naša pizza peče u rerni koja je već zagrejana na 200 stepeni. Ova pizza se peče otprilike nekih 20 minuta. Ja onda rernu isključim i ostavim, malo otvorim vrata od rerne i ostavim tako nekih 5 minuta i to je neki moj način kako ja pečem picu. I evo sada smo je presekli, ja vam prikazujem koliko je testo mekano i sigurna sam ako budete isprobali ovaj recept bit ćete apsolutno oduševljeni. Voljela bih svakako da mi javite vaše utiske u komentaru kako vam se ovaj recept dopao. Lajkujte ga ako vam se sviđa, da ga sačuvate. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video, podelite ga sa vašim prijateljima i ljubim vas sve puno.